Objašnjavajući ideju o približavanju klasične muzike deci u seoskim školama, Simonida kaže da je radeći u prosveti stekla utisak da za njih nema dovoljno kulturnih sadržaja u njihovim sredinama. Sve što se dešava vezano je za kulturu, uglavnom se dešava u gradu Paraćinu. Nikad se ne organizuje nešto osim tih sportskih nekih dešavanja koja se dešavaju u selima. Ništa se ne dešava konkretno za tu decu u njihovoj sredini gde mogu, znači, iz kuće da izađu i da dođu na koncert ili na neku izložbu ili šta god, a vezano je za kulturu. Sredstva za projekat Koncerti, duar i tornel u seoskim školama odobrena su na opštinskom konkursu za projekte u kulturi, a sadržaj koncerata osmišljen je tako da deca prepoznaju popularne klasične kompozicije, obrade pop, rock i jazz standarda, kao i muziku iz filmova i crtanih filmova, kaže Simonida najavljujući koncerte u školama u Čepuru, Donjem Vidovu i Donjoj Mutnici.